sada ste već primetili da niste u stanju da rešite nijedan problem. Ako vas to ne uzbuđuje, u sledeću praksu uspešno ćete se otarasiti problema iako ste govna. Ja sam dr. Protić i ovo je naša peta seansa. Dr. Protić, iščeznuće problema kroz poricanje stvarnosti. Problem je vidljiv. Problem je zvučnog porekla. Problem je audio-vizualan. I još nešto. Pošto ćete na ulici sigurno dobiti batine, potrebno je izmasirati nos pred svaki izlazak, labaviti vrat, labaviti vilicu, da ne padnete iz udarca i vežbajte udarce. Uz ovo možete primeniti prvu praksu. Ja sam govna, jebiš mene. Sve je kurac. Ja sam govna. I zapamtite, sve ovo nema smisla ukoliko se ne ponavlja do besvesti.